U toku je nastavak emisije Pitanje gledalaca, voditelj Milan Milošević je pročitao pitanje za Jovanu Tomić-Matoru. Ti si jedina kriva što je Kenan ostavio Rijaltu, gde su nestali ti tvoji kodeksi, postala si zla. Bilo je pitanje. Ja sam kriva, priznajem, draže mi je da me mrze zbog toga, ali ne foliram se. Rijalda je meni rekla jasno i glasno da nema ništa od toga, da ima osjećanja prema nekoj osobi van. To je rešeno, nisam htjela da je izgubim, ona je čista, ima svoju vezu, nismo se muvale, rekla je Matora. Ne može da bude niko kriv ako ne postoji uzajamno poverenje. Kada se Kenan vratio, prišla sam mu i razgovarali smo, odlučila sam da mu verujem, to je problem u njemu, nisam imala skrivene namere, ne igram igru, danas nam je tek 3 meseca, ali mi smo ceo dan zajedno, ako za to vreme nije stekao poverenje, onda je do njega, objasnila je Rijalda.